Iz Sarajeva su nas kontaktirali moje drugovi, poznanici, porijeklom iz Goražda, iz Kancelarije Evropske unije. I pitali su, zamolili meni, ako možemo naći crteže, slike, videomaterijale, bilo šta što može pomoći narodu Ukrajini. Znači, početna ideja je bila Evropska unija. Mi smo u roku od 5-6 dana skupili, čak sam je na radiju razgovarao, ne bili našli što više materijala i poslali Evropskoj uniji, a Evropska unija dalje je proslijedila prema Ukrajini. Nismo ni radili projekte, na primjer, nismo imali vremena, a sve smo u glavi imali šta treba uraditi i tako smo i radili. Pa smo crtali projekte i da nađemo materijal adekvatni. Pa bilo je teško, ali smo imali moral. Moral je bio na visini. Za nas će predstavljati jako mnogo, zato što smo pomogli narodu koji nemaju struje, isto kao i mi, to mi je jako drago. Jedino čovjek bi mogao biti drvo pa da ne bude, da se osjeća sa tim ljudima, jer znamo kroz što smo prošli. Jer tad je kila brašna značila čovjeku život. Daj Bože da se to nije desilo ni Ukrajini, ni nama, ali eto, nužda, što bi rekli stari, nužda zakon mijenja. Tako da čovjek izlači ono optimalno šta može izvući od života i bilo u čemu. Tako da opstaneš, najgore kad čovjeka satiraš u ćošak i pitanje opstanka, onda je sve moguće. Ukrajina će koristiti naše iskustva, dobili su crteže, sve tačno, precizno, on će ta iskustva koristiti i čini mi se napravit će par modela da vidi kako to ide, a onda će krenuti sa masovnom proizvodnjom. I ja pretpostavljam da će se ovo dalje razvijati. Pretpostavljam da li će oni tražiti nekoga stručnog da se napravi par centrala ili će moći na osnovu sami layouta, odnosno skica, to ćemo vidjeti. Vrijeme će pokazati.